Godinama ste prijatelji, toliko dugo da u jednom trenutku neko od vas dvoje poželi nešto više. I, razume se, taj neko budeš ti. Dosaditi da tražiš i lutaš u nepoznato, poželiš za sebe nešto tvoje, nešto što gledaš i neguješ svaki dan, nešto u šta veruješ i poznaješ skoro koliko i sebe. Dugo se pripremaš da joj to kažeš, smišljaš načine i razloge, a svaki njen gest tumačiš kao ljubavni, iako dobro znaš da je prijateljski. Na kraju se otvoriš, priznaš svoja osjećanja i sve vaše do tada sagrađeno dovedeš u pitanje. Ona te, naravno, ne gleda kao muškarca, a ti u njoj počinješ da vidiš samo ženu. Ona gubi prijatelja svog života, a ti devojku. Ona bi zauvek da ode, a ti bi zauvek da je zadržiš kraj sebe. Njoj je teško, tebi je još teže, a vašem izgubljenom prijateljstvu najteže. Više ništa nije isto. Ono što je bilo, prošlo je, a ono što je moglo da bude, ona ne želi. Ne pušta te više u svoj svet, ne otvara ti se tek tako, nemaš pristup njenoj sobi, njenim tajnama. Odbija pozive, ne odgovara na poruke i pažljivo meri svaku izgovorenu reč pred tobom i o tebi. Rastajete se, ona ostaje sa svojim momcima sa kojima je bila i ranije, a ti nasamo sa svojom čežnjom i nemirima koji nikako da prestanu. Ona je prekinula sve sa tobom, a ti dalje preturaš po uspomenama i živiš vreme koje je odavno prošlo. Ona se rastala, a ti se u mislima iznova zaljubljuješ i vezuješ za ono što ste nekada imali. Čekaš rođendane i nove godine u nadi da će da te se seti. Čekaš susrete sa zajedničkim prijateljima u nadi da će i ona da se pojavi. Čekaš i ne dočekaš. A gdje je ona? Sa kim, šta radi, ne znaš. Možeš samo da nagađaš. Ne znaš ni da li je srećna, ni da li se smeje istim forama, ni da li i dalje istim sanjivim očima gleda svet. Ne znaš, a sve bi dao samo za još jednu vašu zajedničku šetnju, samo za još jedan vaš susret za koji se mjesecima pripremaš kao pred najvažniji ispit u životu. Voliš je i dalje, živiš za nju, to je sigurno, a ona voli i živi za neke druge, to je još sigurnije. Želiš je i dalje, više nego ikad, dovoljno da ti jednim pozivom ili slučajnim susretom promeni sve. Čekaš je i dalje iako znaš da je čeka i ispraća neko drugi. A bila ti je potrebna samo jedna jedina noć u ulozi ljubavnika. Samo jedno veče sa zamenjenim ulogama i sve bi bilo drugačije. Ali nije ti dala, a dala se mnogima. A nije htjela, iako je htjela sa mnogima. I što je najgore, sve ti to znaš, samo ne znaš zašto se nikad nijednog trenutka nije dala tebi. To najviše boli jer si joj dao više nego drugi. To najviše boli jer si i dalje spreman da joj daš više nego drugi. I znaš da će nekad da zaboli i nju, da će poželjeti da se vrati, da te ima, a tebi će tada biti svejedno. Ali sada kada ti najviše treba, kada je tebi najgore, njoj je svejedno.